Puno pozdrava ljudi, evo mene na autoputu, dakle idem u moje Homolje, ili na moje Homolje, kako se kaže, isto. Na autoputu sam, vozim polako auto, dakle ne idem kombijem, napunio sam auto sa svim i svačim, dakle uvek koristim priliku kada idem da ponesem sve što mi treba. Dakle, hteo sam da porazgovaram, evo koliko bude trajao video, dakle, hteo sam da porazgovaram iskreno o celoj ovoj tematici. Ključno pitanje je zašto? Dakle, čemu sve ovo? Zašto ja to radim? Dakle, zašto ne samo ja, Ivana je u tome, dakle, cijela porodica je u tome. Dakle, zašto sad mi trošimo toliko energije i vremena i svega ostalog? Dakle, hteo bih, dakle, malo tu tematiku da obradim i hteo bih da odgovorim na nekoliko pitanja, možda da malo razjasnimo. Mislim da je ovo dobro pitanje, treba dati odgovor i trebalo bi i ostali ljudi možda da se zamisle, dakle, ljudi koji ovo gledaju iz raznih razloga, jel, neki ljudi ovo prate. Mislim da je tematika dobra, mislim da je dobro što ja to sve kačim na YouTube, zato što razmenjujemo iskustva. Postoje ljudi koji isto tako planiraju da odu, postoje ljudi koji su već otišli. Upoznao sam neke ljude, zato što sam aktivan na društvenim mrežama, recimo na Facebooku, imaju te grupe Mladi na selu, Život van sistema i tako dalje, ima ih dosta. Pre eto sad dve godine, sad evo sad za koji dan će biti dve godine, kako smo se vratili iz Kanade. Dakle, to je bio jedan projekat, pokušaj, nešto smo hteli, ukazala se prilika, da li smo trebali, mislim da smo trebali, divno je iskustvo. Čovjek proširi vidike, bili smo tamo, vidjeli smo kako funkcioniše jedna zemlja razvijena, razvijenija od Srbije u svakom smislu, ali i dalje, dakle, sve ono što sam pričao stojim iz toga, Srbija ima, ne samo Srbija, mi na Balkanu, Bosna, Hrvatska, dakle, mi imamo neke vrednosti na koje treba da budemo jako ponosni, ali neću sada o tome. Desilo mi se da mi je moj gazda za koga sam radio, trebao sam da primim platu i on mi je dao ček, tako mi je isplaćivao, on je malo čovjek staromodan, vi koji živite u Kanadi, ok, sad to direktno može se platiti na račun, ili bitno, moj gazda je meni davao ček. I u banci su mi objasnili da ja taj ček samo na aplikaciju uzem telefon, skeniram taj ček i automatski, dakle, novac legne na račun, ja mogu taj novac da trošim i ja sam to i radio. Međutim, jedno mi se desi da sam skenirao taj ček, novac je legao na račun, ja sam otišao u prodavnicu ili na benzinsku pumpu, ne mogu se setim. Kada sam htio da platim, kartica nije bila, dakle, nije htjelo da je primi. I probao sam to ne znam koliko puta, ne radi nešto, ne. I ok, ja sreća, imao sam nekog keša, inače kada sam došao u Kanadu počeo sam da trošim keš, dakle ponos sam neke dolare, onda sam brzo shvatio da nema potrebe, dakle keš ne treba trošiti, sve, svuda gde god dođeš, kartica je zakon, ne vraćaju ti one gvozdenjake, i dakle to je jedan dobar sistem, dakle dođeš karticom, provlačiš. Međutim, moj račun je bio blokiran tada i ja sam otišao u banku da vidim šta se dešava. Sreće, imao sam keš tada da to platim, ali novac mi je bio blokiran. I ja sam otišao u banku, objasnili su mi da prilikom skeniranja čeka sam zaboravio da potpišem i automatski, to je bila mera predostrožnosti, dakle automat i to, kompjuter je to uradio sam, blokirali su račun zato što je možda bila neka pronevera ili ne znam ni ja. Dakle, to je bila mera predostrožnosti, ona je to jednim klikom na dugme sve rešila, dakle sve, ta službenica, i sve je funkcionisalo ponovo. Ali hoću da kažem da sam tada shvatio šta znači biti isključen iz sistema. Dakle, ja imao sam novac koji nisam mogao da trošim. To je, ok, sve bilo rešeno. Veoma brzo se desila pandemija,
počele su restriktivne mere i mi smo odlučili, jer dosta toga je škripilo, pazite, znači nismo mi bili prinuđeni da odemo, ali dosta toga je škripalo, pogotovo na mom poslu, bilo problema, dakle, ja sam bio na toj radnoj viziji, mi smo doneli odluku da se porodično vratimo, pa ćemo, kada sve bude ok, možda ponovo odlučiti da odem u Kanadu. To se nije desilo, neće se ni desiti, ono, nikad ne reci, nikad, najvjerovatnije da mi tamo neće više, to nije ni tema. Hoću da kažem da sve ovo sada što se dešava u svetu, a zaista ljudi, ja ne znam da li se vama čini ili sam samo ja, dakle, nešto nije u redu sa ovim svetom. Mnogo toga ne funkcioniše, ne samo pandemija, dakle, evo sada je ova situacija, rat u Ukrajini, počinju cene da divljaju, svakim danom naš novac, dakle, moj novac koji ja zarađujem se manje vredi. Priča se o poskupljenju energenata u smislu električne energije, cena goriva ide gore. Još smo mi u Srbiji super, kako je po nekim zemljama to skočilo, ali u odnosu na primanja koja građani ovdje zarađuju, dakle, mi smo zaista onako, nije nam lako, jel? I ima toga još dalje. Hoću da kažem da vremena u kojima živimo su jako nesigurna, sve je to jako klimavo, neki strah je zavladao od sutra, šta će biti, kako će biti i tako dalje. Nameće se jedno razmišljanje o kojem ja inače jako dugo razmišljam, zadnjih možda 10-15 godina, i neko će reći, dakle, sad s jedne strane Kanada, to je totalno nešto nasuprot ovome, sad da odlazimo na selo, ali da, jeste, tako je. Dakle, već jako dugo vremena ja sam razmišljao o tome da se kupi neki komad zemlje, neko imanje, negde gde je to van, dakle, van naseljenog mesta, što smo sada i uradili. A zašto? Zašto to? Dakle, zašto to? Pa jednostavan odgovor na to pitanje bi bilo, jeste da svi ti šokovi koji mogu da uslede u jednom savremenom društvu su totalno se lakše podnose u jednoj seoskoj sredini ili u jednoj izolovanoj sredini, gde ja pokušavam, ljudi, dakle, da ove godine prvi put proizvodimo svoju hranu. To će biti povrće, evo, kupio sam pčele, znači, čisto ako bih uspeo da, ne znam, izvrcam od 20, 30, 40 kila meda, ne znam, ok, ne znam, prvi put se suočavam s tim, u tome želim sada da govorim. Dakle, želim da naučim pečurke koje mogu da se beru, lekovite trave, želimo da proizvodimo svoje mleko, dakle, uzet ćemo par koza i tako dalje. Sve ovo sada što mi radimo, i evo, ja sam sada prvi put suočan s ovim, ljudi, moram da vam priznam da se zaista mučim. Život na selu i ceo ovaj projekat koji smo pokrenuli, i ja bih jako voleo da ostavite komentar, dakle, da li sam samo ja, dakle, nisam paranoičan, dakle, uopšte ne doživljam sebe kao nekog paranoičnog koji, ne znam, ja umišlja da će sad doći kraj sveta, ali, ljudi, pred našim očima se slobode ukidaju, ne znam da li ste svesni toga. Dakle, ne samo zbog ove pandemije, mislim da se pandemija koristi kao izgovor za mnogo toga, još i u Srbiji super, čega je sve bilo po svetu, ali, ljudi, mi nismo izašli iz pandemije, sada postoji realna pretnja za treći svetski rat, dakle, uopšte nije naivno. Ja se kao dete sećam tih 90-ih raspada Jugoslavije, bio sam dete. Sećam se šta znače sankcije, restrikcije, nemanja, gde si morao da ideš da pišeš hleb i mleko, i gde jednostavno nije bilo da se kupi. Dakle, ako si imao novac, falilo je toliko toga. Sećam se, moja majka se snalazila za lekove, za babu, dakle, baba je bila bolesna, nije bilo lekova. I ono, to je muka jedna bila. Hoću da kažem, dakle, da vremena koja su pred nama, meni bar deluju jako nesigurno. To je, dakle, jedan aspekt. Drugi aspekt jeste taj, dakle, druga strana, dakle, zašto mi ovo radimo. Ljudi, ispričat ću vam iskustvo, dakle, ja sada odlazim tamo,
mene hvata neka radost ovde unutra i verujte mi, kada dođem tamo, kada zakoračim u taj kraj, na to imanje moje, kad uđem, kada osetim taj mir, te ptičice koje crkuću, potok, šubor potoka, kada vidim, kada zakoračim na taj komad zemlje koji je naš, dakle mi smo ga kupili, verujte, zavlada neki poseban mir. Sećam se prvo veče, kada sam došao tamo prvi put da prespavam, i kada sam prespavao tamo, bilo je jako hladno, sećam se da to jutro bilo minus 12. Izašao sam uveče napolje da uzmem drva, pošto sam naložio onu alfu, peć, naložio sam je i ona je smrdela onako, pošto prvi put se pali dim, onda unutra je bilo jako prljavo, prašina, to sam uzeo usisivač, usisavam. Zidovi su bili ledeni, bilo jako hladno, prozori su bili zaleđeni, celu noć sam ložio, ali kada sam izašao napolje, uhvatio me nekakav strah. Zašto strah? Bila je mukla tišina, čuo se samo žubor potoka, bilo je neko zvezdano nebo gore, mraz je pao i tako me je strah kad sam shvatio gde sam došao, to planinčina, znači ovde je, ovde je dakle imanje, iznad imanja to je planinčina. Onako kad sam pomislio, samo čoveče, gde si ti došao da spavaš, ovde nema nikoga, znači ima tu komšiluk neki dalje, ali to je sve na, ne znam, prvi komšija 100 metara. I stariji ljudi spavaju, dok ja zovem u pomoć, nešto da bude, ne znam, ono, dok shvate da me nema, proći će, ne znam, 5 dana. A kasnije, neverovatan mir, evo sad recimo ujutro kad se budim, wow, ljudi, znači ja se osjećam odmorno, to je poseban mir, nigde ne žuriš, ima vremena za sve, polako se skuva na šporetu čaj jutarnji, odem pored potoka, sednem, znači nešto prelepo. Drugačije je živeti u urbanim sredinama, drugačije je živeti kada odeš u prirodu, to je wow, nešto. To je jedan drugi aspekt. Moram da kažem i to, da evo već pa godinu i po dana i duže malo pokušavam nešto i moram da priznam da sam pun neznanja, dakle ne znam, pravim greške, polako učim, ništa ne znam o proizvodnji hrane. Ljudi, uopšte nije lako. Ako vi mislite da to uzmeš pa posiješ seme pa to naraste, ili ne znam, uzmeš te životinje, pa to je, ljudi, muka jedna. Evo, prošli vikend sam pokušao i krenuo sam da snimam taj video, da uzmemo onu baštu, da krenemo da sijemo. I mi smo to krenuli, međutim, ljudi, to je puno korova, to je puno žila, to nije 10 godina rađena zemlja, tek je izorano. Znači, robija, ne možete tek tako, ne može bez mašina, ne može, to je užas jedan. Jako je teško proizvoditi svoju hranu, mora skupa cena da se plati, dakle mora sve iz početka da se uči. Ja ne znam recimo koje biljke su lekovite, koje nisu, ne znam pečurke pogotovo. Primjera radi, evo s ovim ljudima sada povezujem u selu. Voda koju uzimam iz bunara je stvarno dobra voda, znači, mada ja nju pustim kroz onaj filter, ne znam, imam taj filter pa ja pustim, mera predostrožnosti, ali evo recimo, kaže mi komšija, pošto bunar dugo nije korišten, da bi trebalo sad to da uđe se dole, da se očisti, da se ispumpa voda, to se radi jednom, ne znam nija koliko, i sad, razumete, a ja to recimo nisam znao, ne znam, onda trebalo bi. Problem sad recimo koji je, počinje trava da raste, znači ja ako dozvolim sada da, to je 80 ari okućnice koju smo se krvavo borili zimus da očistimo, ako sad dozvolim ponovo da naraste ta divlja kupina i ta trnje i taj korov, kuzavica i šta je sve bilo, znači opet sam nigde, znači to mora da se kosi, mora se održava, mora freza, mora se kupi. Evo, kupio sam neki motokultivator, idem tamo sada da, u delovima je ovde, polegao sam sedište. Idem sad tamo to da sklopim i da počnem da to, jer kasnimo već sa setvom, ali i ne kasnimo, tamo je hladnije. Dakle, hladnija je klima malo tamo.
Desilo mi se zimu da sam išao cijelim autoputem, idem nigde snega. Ok, bilo je hladno zima, ali i skroz dolazim tamo i kada sam počeo da ulazim u moje selo, ono sneg, znači se nije otopio. Znači tamo je hladnije, planina je to. Hoću da kažem, dakle, postoji jako puno stvari koje moraju da se uče. Postoji, verujem da ću još 1000 grešaka napraviti. Posao koji ja radim, dakle, meni to jednostavno, aha, radimo krov ili nešto oko toga, znam, ovo ovako, ovo ovako, ovo se radi vamo, znači, vrlo jednostavno, ja sam ovladao time, ali verujte, ovdje ništa skoro ne znam. I sad to mora da se stiče znanje, mora da se kupuje alat, mašine koje će mnogo olakšati taj rad tamo i dakle, koje će nam pomoći da budemo, da ne gubimo vreme, dakle, gubimo snagu, energiju i vreme. Verujem da su teška neka vremena predamno. Želim da imam plan B. Želim, zdravlje je najvažnije. Porodica je bitna. Ok, možda trošimo pare na sve ovo. Ali, znate šta, nije mi žao para. To jest, žao mi je, naravno, treba ih ulagati, ali mislim da je ovo dobra investicija. Ako, evo, znači, daj Bože da se ovo što ja pričam grešim, dakle, ja bih voleo, dakle, da ja grešim. Nisam siguran da li grešim, ali znate šta, ako sam i pogrešio, imamo fantastičnu kuću za odmor, zaista je prelepo, mirno je. Pa da kažem, dobro se izvezamo, provodimo vreme zajedno, onako kao porodica. Bit će lepih videa, jedan izazov u životu. Prošle godine sam otišao sa Ivanom da pogledamo u salon automobila, da vidim neki auto. Svideo mi se onaj Jeep Compass, novi naravno, i odeo mi u taj salon i ja uđem unutra i dočeka nas prodavac, izvolite, i ja kažem, evo, hteo bih da vidim auto, i on kaže, izvolite, ja sednem u auto, i meni se to stvarno svidi. 25.000 evra je bio auto, novi. I drži, ne daj vamo tamo, Ivana me istera napolje. Znači, prosto, potrošiti 25.000 evra na gomilu gvožđa, lep auto, dobar je, mislim da je to onako pomalo, ima boljih stvari na koje se mogu potrošiti pare. Tako da nisam kupio taj auto, ali smo uzeli imanje, uložili smo malo, evo, sređujemo malo po malo, polako. I ljudi, korak po korak, borit ćemo se, zemlja, cenim da ne gubi vrednost, jeste, to je kraj gdje mladi odlaze, napuštaju, sve je pomalo, onako deluje napušteno, svi su se začudili kada smo mi došli. Ali znate šta, meni to je nekako avantura jedna u životu. Evo, izazovno je, lepo, onako kad uradim svojim rukama nešto, očistim, sredim, raskrčim, napravimo, popravljamo, osjećam se izvanredno, osjećam se lepo, osjećam se korisno, nisam proćer do vremena, ne znam ti ja šta, nisam išao po kafanama, evo, znači, gradimo naše imanje, dižemo to korak po korak, imamo, energetski smo tamo stabilni, dakle, imamo svoj komad šume koji ćemo koristiti za grejanje i za uopšte grejanje tople, dakle, za proizvodnju tople vode, imat ćemo svoju toplu vodu. Treba taj sistem samo osposobiti. Mi smo na neki način 80% nezavisni od sistema, ali treba sada doći do toga. Trenutno sada nemamo dovoljno znanja tamo da živimo tako kao što sada pričam. Nemamo sav alat koji nam je potreban, treba uraditi centralno grejanje, izolovati kuću, osposobiti te prostorije. Ide to nama, ali verujte ljudi, velik zaloga i treba se naraditi, treba uložiti sredstva i treba se boriti. Dakle, ne sme se odustati. Verujem da će biti isplativo kada dođe vreme. Sad trenutno još uvijek je, verujte, krvava borba, trava je počela da raste, jako se plašim da me šuma ponovo obuzme, treba posijati sada to sve, ljudi, verujte, znači,
nije mi sve jedno. Moram da kažem i to da kada smo tražili imanje, zaista sam hteo da bude izolovano, koliko je to moguće. Tražili smo po Vojvodini, jako je bilo teško naći. Sva vojvođanska sela su dosta urbana. To jesu sela, jel, ali znate šta, kad u selu živi 1000 stanovnika, kuće su zbijene jedna do druge, to je nekako već urbano. Dakle, to je kao neki mali gradić. Stil života je isto kao u nekom manjem gradu. Ideja jeste bila da budemo izolovani, da budemo dalje od buke, dalje od naselja, od ljudi. Ne da budemo, bilo je takih imanja koje sam gledao gdje ono bukvalno brdo pa nemaš ni puta do gore. Ono, ima neka struja koja je nestabilna, slab napon i tako dalje. Dakle, to je otpadalo jer prosto ne želim da živim kao Robinson Crusoe. Ali zaista želimo da budemo energetski neefikasni, dakle nezavisni, energetski nezavisni, želimo da proizvodimo svoju hranu, želimo da imamo svoju vodu i znate šta, u slučaju, znači, da dođe do toga, znači da možemo čak i da stavimo te solarne panele i to, pa znači da budemo svoj na svome za sebe i tako. Ideja je dobra, treba to sad sprovesti u delo, nije lako. Čovjek koji je navikao da bude deo potrošačkog sistema, jako se teško menjaju navike, ljudi, verujte. Jako se teško menjaju navike. Znanje koje je imala moja baba, ljudi, ja ne znam ništa o tome, a moja deca pojma nemaju. Znači, pojma nemaju. Moj sin Filip, on ne zna ništa. Moj sin Filip ne zna ništa. Znači, užas. Pazite ovo, znači dolazimo mi na imanje i ja njemu dam, pričam mlađem sinu, dakle ja mu dam da uzme da naloži vatru u šporetu, on ne zna da naloži vatru, čoveče, ne zna vatru da naloži. Onda sam skonto u stvari da mi već plin imamo u kući, stisneš dugme i sve funkcioniš. Znači, ljudi, mi imamo problem kao potrošačko društvo, jer naše navike i stil života su takve da ne daj Bože nešto da bude. I ja ne znam šta, to će nastati, ja ne mogu da opišem, da objasnim to šta će, šta, kako će to izgledat, sad neko recimo da nestane struje ili da nestane plina, razumete, da trajno nestane. Znači, možda je sve ovo što ja pričam jedna tako, znači ono, a možda nije. Tako da, ljudi, mi guramo stvar, pa dok budemo imali snage i energije i tako, pa sad, znate šta, ako smo se zeznuli, napravit ćemo seoski turizam. Pa eto, bar malo da ono unovčimo. Ima pećina blizu, vodopad, ne jedan, ima ajoj. Tek ćemo sad da snimimo okolinu, dolazi lepo vreme, evo ga prolazi. A ljudi, ako se nismo zeznuli, eto, imat ćemo gdje da sklonimo glavu, pa dok i tamo, ne znam, ne bude nešto. U svakom slučaju, ljudi, eto. Ostavite komentar, ja bih vas molio, evo, baš malo da pročaskamo zajedno na ovu temu. Znam da su mišljenja podeljena, znam da neko misli, a jesam ja malo drugačiji. Mene ne zanimaju te stvari, skupa kola i to, ja, evo, kupujem trimere, motokultivatore, ovce, baratam se s time, umjesto da ko normalan čovjek kupim Jeep kompas pa da se vozam. Ma jok, ljudi, imam samo jedan život, život je jedan, nema reprizu, evo ovaj dan danas, sad kad dođem tamo, kad sednem pored potoka i popijem čaj na miru, to nema cenu. Ok, svako voli nešto drugo, evo ja sam sebe pronašao ovome. Puno vas pozdravljam, ljudi, idemo dalje, idemo jako. Vidimo se u narednom videu. Ćao!